Svi pričaju da sam stalno u oblacima. Pa ti to jesi. Onda znam šta bi bilo pravo zanimanje za mene. Koje je to zanimanje? Baš me zanima. Da postanem pilot. Ali kako ću da ostvarim svoj san? Hajdemo do aerodroma, samo nam sigurno neko može pomoći. Ćao, dobrodošli. Koje ste vi odeljenje? Treći da. Eto, tu sam ja kao, da kažem, mlad dečko koji je išao u osnovnu školu Olgu Milošević. Tu sam prvi put poleteo na tom aerodromu. Jer su i tada bili isto avioni, jedrilice, koje ćete isto da pogledate i da vidite kako one izgledaju. I na njima su leteli mnogo stariji, tako sam ja dolazio, pomagao i tako dok sam bio u osnovnoj školi. I jednog dana, zvao se jedan upravnik tadašnji, Duja smo ga zvali, i on je jednog dana rekao: pa šta ti čekaš, još nisi stavio padobran, ajde upadaj, brzo ga obucite. I onda su ovi stariji odmah mi stavili padobran. Ubacili me unutra u jedrilicu koja se zvala Blanik, i onda naravno on je bio kao iskusan instruktor iza, i onda smo poleteli i to je bio moj prvi let. Da li je ovo vaš avion? Ne, to nije moj lični avion, ovdje ima, kao što ste znali ili niste znali, tu je aeroklub, znači to je aeroklub iz Smederevske Palanke, i tu imamo puno drugara koji svakodnevno dolaze i održavaju ove avione. I lete, naravno, i vi ćete, verovatno, ako neko od vas bude zainteresovan, polako da dođe, pa da se učlani, pa da krene, možda i da bude jednog dana i civilni pilot, pa možda neko od vas i bude i vojni, i tako, eto, krenu u tom pravcu. Zašto je to lepo zanimanje i da li je teško? Pa lepo je zanimanje, kao što sam i opisao do sada, bilo je toliko situacija gde stvarno uživate i gde možete da doživite nešto što baš mali broj ljudi može da doživi, a to je, na primjer, let iznad oblaka ili tako u grupi, kad sam letao kao vojni pilot, znači iznad konfiguracije terena, nisko, jedan onako nesvakidašnji osjećaj, jer upravljate nekom mašinom koja je baš onako moćna i veoma brzo, znači se dešavaju promene i veoma brzo morate i da reagujete, tako da to vremenom onako ispunjava čovjeka i osjeti tu lepotu, eto, nečega što je stvarno specifično. Da li ste nekada u toku leta doživjeli opasnost? Bilo je dosta slučajeva i sa i mojim kolegama i meni. Uglavnom su to tehničke prirode, u smislu kada nešto ne radi na avionu, što je veoma bitno za let. I onda imali smo jedan računar koji se zvao UPS-u, nebitno, uglavnom on je s vremena na vreme otkazivao na tom avionu, orao, pokazat ću i posle i svima vama kako on izgledao, taj avion, i kada on nešto ne radi kako treba, on je znao da avion bukvalno okrene, da ga dovede u neki položaj nepravilni, i tako da je to znalo da se dešava, i to je otprilike najopasnije nešto što se dešavalo. Da li je to zabavno zanimanje, pilot? Pa zabavno, jeste, na neki način jeste zabavno, ali da biste došli do te faze, da vam to bude zabavno i da uživate u letenju, treba puno odricanja i puno toga što nije baš zabavno, znači mora da se dosta toga nauči. Znači mora dosta da se uči, da se radi i da se pripremi za to letenje, i sa takvim znanjem čovjek treba da ima normalno i još i volju i da ima i talenat i da ima uopšte mogućnosti da to ispuni, i onda kad to sve završi, onda kad stasa u jednog pilota koji može bez razmišljenja da leti, da neke stvari obavlja, onda dolazi i ta zabava.